ne pričaj mi o nekom tamo. Dok smo se rastajali, naglas smo ponavljali. Vreme će pokazati da li je ono što nas dvoje osjeća smo ljubav prava. Ćutanjem i inatom teži smo jedno drugo, telepatski razmenjujući jedini osjećaj u tom trenu. Mislili smo da doživljavamo nešto što se ponavlja jednom i nikada više. Sada vrišteći šapat u meni bezobrazno psuje sve one koji govoriše da vreme leči i najbolnije rane. I pitam se, gde je taj zaborav? I zašto me tvoja slika sa stola tako čežnjivo i dalje gleda? Kao da ista pitanja postavlja. Dok smo se rastajali, dok smo na sitne komade predivna osjećanja rastavljali, dok smo iza sebe, ne okrećući se, sve nežno izrečene reči ostavljali, razmišljani nismo o ovom danu u kome pogled uporno gleda sliku i divi se nezaboravljenom liku, u kome shvatamo da smo olako, bez imalo kajanja i stida, propustili našu priliku. I nemoj, bolje nemoj reći zaboravila sam, jer lagaćeš sebe, a znam da laž ne voliš. I nemoj, bolje je za oboje da ne pričaš o nekom tamo koga sada voliš. Takvu maštu zarad mira teže ćeš od rastanka da preboliš. Dok smo se rastajali, dok je inat nadvladavao tugu, dok sam ti u lice otresito govorio, lako ću drugu pronaći. Ne, nisam tada znao da posle iskrene ljubavi vreme ne leči rane, već svakim novim jutrom donese jače saznanje koliko ti neko koga više nemaš, znači.